dragi prijatelji, dobar dan. Nalazimo se u Barandi, kod domaćina Jove Drobnjaka. On je preko 30 godina radio u Sloveniji na CNC mašinama. Čovjek iz metalske struke vratio se ovde i napravio je ovaj eksperimentalni deo kako se na zdravim načinima đubriva može proizvoditi. Otuda će sada Jovo da nam objasni kako i koji načinom to radi. Evo ga naš domaćin, Jovo, ja sam najavio, reci mi, ti si, rekao sam se, radio si u Sloveniji. Da. I došao si ovamo. Tako je. Šta te je to ponukalo da se vratiš? Pa prvo, ja sam iz ovih krajeva rođen, znači to mi je ponukalo. Drugo, ja pošto volim da radim sa zemljom, na zemlji, a u Sloveniji je to jako skup sport, zemlja je jako skupa, ovde sam uspeo da nađem ovaj plac u ono vreme za 7000 maraka, to je 17 stari, i tako polako napravio kuću i kad sam se penzionisao sam se preselio ovde. Ovo je sada, kako bih rekao, kao neki opitni deo, eksperimentalni deo. Tako je, eksperimentalna, to je eksperimentalna, ja je to zovem eksperimentalna EM bašta. EM bašta, šta to znači? EM znači efektivne, da koristim efektivne mikroorganizme. To je ovo. To je sve to. To je ovo, znači ovo su sve ruski, jel? Da. Ruski proizvođači, i šta je ovo? Ovo je Bajkal, piše. To je Bajkal, to su, ima tu sastavljeno 86 vrsta različitih mikroorganizma. I ona se dodaje ovde, ovo šta je, u povrće? Da, u povrće, u voće, za ljudsku ishranu i za životinsku. I pčelama. Znači uopšte nema u ovo tvom eksperimentu, nema uopšte ništa veštačko? Nema ništa veštačko, nema ništa štetno, samo korisno. Ovo? To su mikorize, gljivice, dobro, koje se, su za cveće, za krompir. A za krompir. Te gljivice su paraziti i hrane se štetočinama, koje žive ili prezimljavaju zemlju. Dobro. Ovo je... To je trihoderma, krastavac. To je trihoderma, isto gljivica koja uništava patogene gljivice u zemlju. Ovo neko ulje? To jedino nije iz Rusije, to je iz Indije. To je ulje za zaštitu biljaka isto od štetočina. Kako dolaziš ti sve do ovih preparata? Pa uglavnom to sam dobio samo kako bi rekao... Ovo za jabuke, ja? Za svo voće. Za svo voće. Kako nabavljaš preparate? Uglavnom to su svi, većina osim ovog Bajkala, su preparati koje sam dobio kako bi, kao uzorak da... Aha, da krene, da ispitaš. Da. Sad bi mi trebao poljoprivredni inženjer koji bi mi to završio, taj registracije i to. Jer sam ja, pošto nisam te struke, ne mogu da... I kako se ovo pokazalo, ovi svi preparati? Pa evo, možda vidite tu. Znači, to je sve gajeno bez hemije, bez veštačkih đubriva, bez oranja i bez kopanja. E, to je, kako bez oranja? Evo, ja možemo da vidimo ovdje, da primimo. Znači, ovo je jedini alat koji ja koristim, ovo isto iz Rusije, zove se ploskorez. To je izmislio jedan ruski inženjer koji je bio veliki ljubitelj baštovanstva, ali je bio srčani bolesnik pa nije mogao teško da radi fizički, pa onda je izmislio ovaj lak. Znači, dugačka, kao kopačica naša. Bez da bi se, ne saginješ se, dobro, lako, evo. Da, ja sam na radnim akcijama bio doktor nauka za kopačice, ovo je stvarno dugačka. Nemaš da se saginješ. Nemaš da se saginješ i vidi ima neki ugao ovde, jel? Da, ima četiri različita ugla. Četiri različita ugla, da bi mogo sa različite strane da... I kako da priđeš biti, jel? I recimo to sad popravljam leje. E kako sad ja? Ja jedino što kopam sa ovim, znači plitko do 5-6 cm samo se obrađuje zemljište. To je jedan sad stari sistem prvog ruskog inženjera Ovsinskog, koji je još 1890. počeo u Besarabiji, to je današnja Moldavija. On je počeo taj sistem da radi. Znači, plitka obrada, ali nije on radio na ovu malu površinu, on je radio na stotine hektara. I napravio specijalne plugove koje nisu išli dublje od 5 cm. Dobro. Samo na to dubinu obrađivao. I onda, pošto tamo taj deo je obično sušan, onda su ljudi, kod njega je uvek bilo ovako zeleno, kao ovaj krompir sad. Uvek tako zeleno. A ovi okolni ljudi, evo vidiš kako je ono bašta tamo. Da. Znači, golo, izgorelo sve.
I kod njih, oni su ono dolazili kod njega noću da kontrolišu da li on možda noću ne zaliva ili da neke veštice dovodi tako. Znači, ljudi su bili uglavnom, kako bi rekao, neuki, nisu znali. I on je to radio skoro do revolucije. O, revolucija ga je posle ruska, kako bi rekao. Ubili šta što su ljudi. Nisu mu dozvolili to. Misli da nije naučno. Je to drugo, ne, sad bio jedan primjer, poslali je tamo ministarstvo poljoprivrednog naučnika da prati njegov rad. Dve godine je pratio i na kraju je napisao. Sve je to super kako on radi, najviše sam zadovoljan sa kukuruzom koji raste po 3 metra u visinu, ima po 7-8 klipova. To je isti ovaj model. Da, isti taj model, plitke obrade. Plitke obrade, dobro. A šta je rekao? Posle je dopisao. Ali ne preporučujem ovaj način rada, ali ipak mislim da je to uzrok ranijeg dubokog oranja. I tako su ga sasekli. Ajmo sad, a jel mora da bude ranije duboko oranje? Mora? Ne. Ne mora? Ne. Vi možete sad da uđete u njivu koja nije varana 100 godina. Dobro. I samo plitku obradu obrade. Dobro. Znači, do 5 cm. Jer recimo, Amerikanci rade već godinama opšte bez bilo kakvog oranja. Oni su, ako pratim, možda na YouTube da se nađe, gde su postavili spomenik pre 40 godina kad je zadnji put njiva orana. Dobro. Znači, to, oni, Amerikanci su tu napred otišli sa tim. I šta je paradoks sad, recimo? To je prvo u Rusiji, znači, ta način rada. A Rusi sad idu u Ameriku da vide to kako to deluje. Ajmo se vratimo ovome. Da. Znači kako, ovo si napravio si ove leje? Znači napravim leje koje su široke od ovog kolca do kolca 45 cm. Dobro. A sam ovaj radni deo je 30 cm. Dobro. Znači, ova bordura znači to do 45 cm. I tu u okviru tog, tih 30 cm mi sadimo. Sadi se tako u dva reda. Ovo je sad jedna posebna vrsta. Znači ovaj žleb se napravi, tako? Da, tako, zavisi šta treba, šta sadimo. Ovde sam napravio kanal kao i ovde je neki specijalni luk koji narasta do kilu i pol. Znači, to, dobro. To je sladak luk koji deca mala jedu kao jabu. A odakle seme? Iz Nemačke. Iz Nemačke. Da. To je, kažem, zato to kod mene je eksperimentalno, zato što ja sad to prvi put radim da vidim da li će to... A, da vidimo šta će da uspe. Da li će to da uspe. Znači ovo prve godine ovo radiš? Prve godine ovaj... A ovo? A ovo radim već godinom. Ovo? Ovo je šta? Krompir? Ovo je sve krompir. I kakav bude krompir? A koje je seme ovo krompire? Seme imam tri sorte. Imam Arizonu, imam Esmo. I još jedan... On je ovde podignuta, jel? Ovo je takozvana visoka kineska leja. A ovo ove uske, niske leje su po Mitleideru. Dobro. To je isto... Kako je ova nastala? Kako ovo znači? Znači, napravi se prvo, da ne bi došlo do komentara, ovo nije azbest. Dobro. Ove ploče nisu azbesta, nego i cement i škriljac. Dobro. Tako da ne... Hoće ljudi da komentarišu. Znači, prvo napravimo ogradu. Onda iskopamo dva ašova dubine, to je oko 50 cm. Dole stavimo granje, slamu, kompost i to. Vratimo zemlju nazad, tako da je puno to. I onda tu sadimo seme. I koliko je ovo ovako, koliko ti je ovo već ovako? Ovo je sad treća, četvrta godina. Četvrta godina. Da. I rađa. Rađa, stavimo. I samo dodajem kompost. I sejem siderate. Siderati su bistveni za ovaj način rada. Šta su to? Sinerati, to su biljke koje sejemo kao džubrivo. Evo, ovo su bili, to su sinerati. Ja sam, tu je bilo posebna slačica i focelija. Ja sam nju posekao ovom alatkom. Polio sa mikroorganizmima. Pošto nisu skroz preradili, sklonio sam, napravio brazde, posadio luk i vratio tu travu nazad tu, da bude ujedno kao mač. Kad si podigao ovaj plastenik je sad šesta godina. Šesta godina. Način rada u plasteniku ili napolje je isti. Samo što u plasteniku bude to ranije sve. Da, evo sad je ovde, da. Koliko, 35 stepeni sigurno. Pa da, da. A ovaj plastenik nije pravilno odrađen. Isto ima taj Mitleiderov sistem koji ima gore, na vrhu ima otvore.
Pa samo topao vazduh izlazi gore. Da. Tako da nema... Onda recimo napolju bude 35 stepeni, unutra bude 25. Da, da. Ako imaš taj način proletrava. Prinosi kakvi su sa krompira? Pa prošle godine smo posejali 20 kg. Dobro. A ubrali 300. Ja mislim da... Sve jasno. Šta još ima od vidim gore da... Krompir, ovde je luk, jel? Ovo je beli luk. Beli luk. Jesenje. Ovo je beli luk prolećni i ono isto prolećni. Ja sadim ono što mi najviše trošimo. Da, da, da. Znači, ovo je sve za porodicu, jel ne ide na prodaju? Tako, ništa nije za prodaju to. I posle, recimo sad kad ovde izvadim krompir, posejeću opet slačicu kao siderat i krajem augusta ponovo sadim krompir. Dobro. Tako da će u oktobru imati mlado krompir. Tri žetve. Tri žetve. Tri. Tri žetve. Tri, može četiri, zavisi šta... Je li preko zime nešto? Pa preko zime uglavnom salatu. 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 I taj, recimo, luk, srebrnjak i takve stvari. Jel možemo da izvedimo, jel da ima kakav je? Može, može. Evo ja ću jedan. Uživo. Da vidimo kakav je. Ovo je beli luk, jel? Ovo je beli, da. I kad si ga zasadio? Pa to je krajem septembra. I jedete ga sada, jel? Da. Evo ga. Lepo izgleda. Pa... Takve ga još nema na pijacu. Evo. Protiv korone. Pa jeste, kažu da je ušto. Najbolja zaštita. Šta si čekao posle ovoga šta ide? Ide paprika. Paprika. Ajvaruša. Ajvaruša. I kako bude, dobro. Ko riba što kažu ovi prodavci na pijacu. Pre par godina je bio kod mene to jedan dečko koji je vegan. Znači ne jede ništa kuvano. Jel se vegan? Da, da, da. I kaže, jel mogu ja da probam? Imam sam španac i blitvu. Odlično. Domaći. Jel mogu, kaže, da probam? Probaj. Da bacimo ovo. Stavi tu. To bacimo. Dobro, i? I on kaže, pa ovo je sasvim drugi ukus. Ovo je odlično. Da sasvim druge, pazi, recimo, oni vegani, oni to znaju, da. Osete te radi, ja ne, možda ne bi ni osetio. A krompir kakav je? Krompir ukusan? Bude, mi kad jedemo naš krompir, pa kad nam nestane, pa moramo da kupimo, pa ne možda se naviknemo. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Bioprotektori za sve vrste zračenja. Investiciono zlato, najbolji oblik štednje i ulaganja. M-tehnologija, čudo iz Rusije za savršenu organsku baštu i zdravlje. Košnice Anastasija za proizvodnju najboljeg prirodnog meda. www.pokretisvetlo.com. Ili koliko je ovaj? Litva, ne? Litva, ne? A to je već... Ova samo? Ne, probaj to. Ko je? Pa tu je jedan lep list. Evo. Veze, mnogo. Pa jede se? Da. Kako? Živo. Živo. Pa da. Evo, ajde mi ću. Ovo je? Blitva. Ogromna. Ogromna, da. Da se latu boli... I kada je... Može ovako se jede? Može. I kada je... Kada je... O, ukusno je. I kada je posađena? Pa ovo je prošla jesen. Prošla jesen. I sada se... I sad celo vreme beremo i ona stanu nove listove pera. A sad će već da krenu u seme, znači treba da se skloni da sejemo drugu. Ukusno. Ovo je krompir? Isto krompir, ovde imam plavi patlidžan. Ovo. Da. Ovde je u ovim... U ovim kesama. Kese bez dna. Znači, odseče se dno, postavi se kesa, stavi se sadnica, stavi se zemlja i onda biljka pušta koren dole u zemlju. Znači, sam se zbog toga radi da bi toplota bila oko korena. Sad, u ovo vreme, znači, kad još nisu te... I stalno se prska sa ovim... Samo mikroorganizme, to, evo, juče sam baš prskao sa fitosporinom, to je zaštita od bolesti. Fitosporin je zaštita protiv svih vrsta gljivičnih i bakterioznih bolesti. Šargarepa koja je sejana u decembru. Nešto rasada mi je još ostalo, nešto mi je smrzlo pa moram da popunim.
sad ovim razlivi što su bili, pa je oprljilo, pa sad moram da zamenjam. A ljudi kad budu ovo gledali, da im će reći, dobro, sviđa nam se, imamo i mi neko od ovih koji ima, ko se bavi za svoju proizvodnju, gde, gde mogu ove minerale? Sve preparate možda se dobiju kod mene. Kod tebe? E, dobro, znači tebi mogu da se jave? Da, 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 sve. Dobro. Pa kako ću? Ovo je tamo jedan sibirski luk koji se uglavnom seje zbog perja. Da ovo da ne laje to. I ovo? Ovo je japanska jabuka, ili kaki, kako se pravilno kaže. Dobro. Tu imam 4 stabla, sa kojih uberem svake godine oko 200 kg kakija, što ne možemo mi da pojedemo, nema šanse. Pa već i kakve su one? Manje od naših, veće, krupne su, to je ta, su sočne. To je ta, da, to je tipo, sorta Tipo, sadnice sam dobio iz Mostara. Tamo to u Mostaru, kažu, raste po ulicama i niko ne bere, kažu, te ne znaju da se to jede. Da, tako mi je rekao taj što, ti je što mi je prodao. Ovo je voćnjak. To je mi je voćnjak. Šta još ima? Koji se radi bez, isto bez kakvih kopanja, oranja, bez džubrenja, veštačkim džubrivima. Jedino što dajem, kompost i pepeo. Pepeo? Da, pepeo drveta. Pa to je stari način, naš da. Stari su tako radili. Pa to je u stvari sve to što su nekad stari radili, ali... Šta još ima od voćke ovdje? Pa imam bademe, onda sveta, imam kajsije, ovo je neka septembarska kajsija. Ili rađa, rađala je? Prošle go. Rađa, ja sam očekio da će u septembru, ona već u julu bila. To sam kupio od ovog doktora iz Novog Sada. To je ova kajsija isto dva put kalemljena, znači dole jednom i gore, pa tu nije dobro, tu se lomi. Kad rodi mnogo, onda tu je drugi put kalemljena. Imam šljive, imam kruške, trešnje. Jesu prinosi veći kad se s ovom radi? S ovom, ja se ne obazirem na prinos. Da, nego da bude zdravo. Da bude zdravo. Dobro. To je prevashodno. Naravno. I to, znači ovo sve ide, porodica koristi, jel? Ovo sve, kažem, to što ima viška, to prodam, to te kakve jabuke i šta je znam. Kajsije ne možemo sami da se najedemo nikad, ovaj mraz uvek, likvidira. Šljiva imamo uvek, tamo imam 5 stabala šljiva, isto, i kompota, i pekmeza, i svašta. I one, ovo su koke koje hodaju. Koke koje šetaju, da. I to su sve domaće. Jaja domaća. Jaja domaća, one, puštam ih tu. Pa vidim je ovo, molite, mi će ga snimati, koridor imaju. Koridor idu znači, tamo. Znači kao sportisti kad izlaze futboleri, da. Iz počionica idu na teren, tako i one izlaze na teren. Izlaze tamo i da ne bi sad ovamo išao na cveće i šta ja znam. Onda odmah ih usmerava. Ima ova električna mreža, tamo to narandžasto što se vidi. Aha, da, to je električna mreža. I ja pustim, uključim struju i one prvi put su malo išle blizu, posle više ne. Ali ima neke što se izveštile, pa se popne na drvo, pa s drveta preskoči. I kaže kokoška glupa, nije ona tako glupa, znači snađe se ona. Jel ovdje drži kuhinski? To ima kuhinski, da. Kada smo na selu, ništa se ne baca. Ništa se ne baca, znači, sve. Ovo je od... Hrane, to je sve što je iz kuhinje u ostaci, tu se stavljaju, dobro. Poliva se sa mikroorganizmima da se što brže... Brenje napravljaju. To se zove fermentacija. Fermentacija, da. I da se to pretvori ponovo u zemlju. To recimo sad u letnje dane, u roku 3 mjeseca zemlja, baš prava zemlja. Postane. Da. I onda... I onda ide u baštu. Evo, naseli smo sa Jovanom da videli smo kako ovo izgleda. Reci mi sada, Jovane, mi se zalažemo, ti se vratio iz Slovenije. Da. Mi se zalažemo usled ove krize i svega što se dešava da se ljudi vrate na imanja.
i da ovakvom zdravom proizvodnjom prvo sebe i svoju porodicu zaštiti. Da li je to dobra strategija? Pa to je dobra, to je odlična strategija. Ja se vraćam na selo već 50 godina. Znači, čim sam otišao u Sloveniju, ja sam već tražio tamo da bi uzeo neko imanje, da bi se bavio ovaj, tim načinom. U stvari, za ovaj način proizvodnje onda nisam znao. Ja sam još znao ono što je svi. Znači, ti si da treba... metalac, iz metalske. Ja sam metalac, nisam znao, nego kako su mi ljudi govorili, treba sipati veštaka, treba prskati sa ovim otrovom, sa onim. Tako sam radio. Posle sam video da to više ne ide. To ne do preterano se počelo da se koristi. I onda sam slučajno, eto, kad sam se oženio sa mojim suprugom, ona mi je to donela, tu tehnologiju, M-tehnologiju. Supruga je Ruskinja iz Kazahstana. U Kazahstanu ima oko 22-23% Rusa i Kazahstan je jedna strateška zemlja koja mora da bude u Euraziji sa Rusijom, bez, jer Rusi, to je meki trbuh Rusije. Strateški bilo je pokušaja da se izvrši državni udar u Kazahstanu, međutim Putin je to jako brzo presekao, jer, kažem, strateški je Kazahstan važan za Rusiju. Pa ona je, znači, donela ove, rekla ti, zove preparate. Ne za preparate, ona je opšte M-tehnologija. A posle, pošto je ona tamo radila u jednoj multilevel kompaniji, znači, koja je između ostalog sa Bajkalom, se trguju, imaju mnogo proizvoda, uglavnom za te, za, kako bi rekao, BAD, kako se na srpskom kaže. Nije hrana, nego nisu lekovi, nego... A, suplementi. Da, da. No, uglavnom sa tim se bave tamo i počeli. I onda, kad smo se mi upoznali, rekla da li mene interese biznis. Neko mene taj biznis ne interese, ja sam penzioner, neće. Neko, kad ti dođeš, ako donesi malo tog Bajkala da probamo. I onda smo mi probali, kad sam ja vidio kako to deluje, a video sam vrlo brzo, prvo sam pravio kompost sa pomoću njega. I u roku 3 meseca sam video da je od granja, lišća, suncokreta i glava i to pretvorilo se u zemlju. I onda sam počeo da pišem po forumima poljoprivrednim. Pa su ljudi pitali, a gde to možda se kupi? Pa sam onda rekao, ajde ženo da otvorimo firmu pa da uvozimo to, ljudi traže. I tako smo otvorili firmu i registrovali ovaj preparat. I onda širili naše druge preparate. Ja obično tražim po ruskim tim sajtovima gde šta ima, onda to sa njima se kontaktiram da mi pošlju za probu, da vidim da to stvarno, jel ima svašta. I onda probam, to su sve preparati koje sam ja već isprobao i koji daju efekt. Da li ima, ti imaš 17 stari ovde? Da. Koliko samo poljoprivrednog dela? 17 stari imam, od toga je plastenik, odnosno bašta, 300 kvadrata, a obrađuje se samo 100 kvadrata. Ono drugo su sve stasne. Znači, i može li se, ja sam radio, ono, to je 300 kvadrata, 3 jara, ja sam radio računicu na 11 stari. Može li se četvoročana porodica da preživi sa... 70. godina američki naučnik Jacob Mittleider je išao po svetu i pokazivao da može porodica petočlana da preživi sa 5 ari. 70. godina. Međutim, to je tačno, ali on je koristio i veštačka đubriva. I to se pokazalo vrlo loše za zemlju, jer od veštačkih đubriva se zemlja stvrdne i onda je. A mi smo zadržali te takozvane uske leje, to je njegov sistem, znači uska leja, široka staza, da, i to je bez upotrebe veštačkih đubriva se pokazalo vrlo dobro. Znači, mogli ste vidjeti tamo zemlje ko, kako bi, što kažu Rusi, ko puh. Da, rasta se. Da. Reci mi, da li mogu ljudi, stavit ćemo tvoj telefon da ti se javljaju, da... Jer ovo će sada biti mnogima interesantno koji se vraćaju. Znači, ne treba neka posebna nauka ovde. Ja? Ne treba nikako posebna nauka. Ti, kogod hoće tima da se bavi, prvo može da me prati na Facebooku. Imam grupu EM Tehnologija. Dovedite prirodu. Stavit ćemo mi dole. Da, to je jedno. Drugo, može preko vas isto da se interesuju. Može... Da, dogovorit ćemo se da može ovo da plasiram. Da. Da direktno kod mene da me pozovu, da dođu ovde. Kod mene je bilo na stotine ljudi. Najveća grupa je bila jedan autobus. No, ja sam mislio da će to biti još, međutim sad
nova situacija, pa ljudi se malo boje, ne znam šta. I poslednje, rekao si mi sada da treba neki inženjer agrarni koji je zaštitar, jel? Da, poljoprivredni, treba da ima poljoprivredni fakultet zaštitar koji bi sa nama sarađivao da ovu stvar širimo. Evo, znači za vas koji ste nezaposleni, koji ste zaštitari, da sedite u Beogradu, evo vam prilike, nije daleko od Beograda, brzo smo stigli. To može, ako je u Beogradu, to super, to znači sve se u Beogradu došava. Ne mora, ovde možda dođe samo na prezentaciju. Samo da se vidimo i to. Da. Evo, zaštitari, javite nam se i mi ćemo sa Jovanom povezati da pokušamo, znači, da širimo ideju oko proizvodnje zdrave hrane. Da li ima nešto što bih hteo da kažeš, a da ja nisam te pitao? Pa ima mnogo toga što bih hteo da kažem. Izvoli. To je prvo da ljudi koji hoće ovim da se bave, znači treba da u to da se udube, ne da sad skaču sa jedne ideje na drugu ideju, nego ako im se ovo dopada, kako ja radim, ako im se to dopada, da se onda u to posvete te. Imam, recimo, za start, šta im treba za start? Za start im treba zemlja i... Koliko tipa misliš da treba? Dovoljno je jedan ar po članu da nam se... Eto, četvoročunom po četiri, a pet ari, ajde. Pa da ima, ako će voća malo, onda treba više, a ako će samo povrće, dovoljno je to. Dobro, dalje? I onda, kad to počne da rado, znači da se drže, to je disciplina, što bih rekao, ne, da ne od tebe i može sve da nauči. Sve od mene može da nauči, to ništa ne naplaćivam tu nauku, znači sve je besplatno, jedino ako hoće da kupe preparate, onda to može kod mene da se kupi, ako ne, nisu obavezni da kupuju ništa, znači ako hoće kupe, ako neće da... Ja im dajem savjete kakve siderate treba sejati, kako krenuti na dugo neobrađivanoj zemlji, znači ovde je livada, nije obrađivano 50 godina, kako sad da ja to radim da ne ore? Ja to mogu svakom da objasnim, da kažem. Ja jedino što ne mogu da mu uradim. A reci mi ova velika motičica, kako se zove? Ploskore. Kako sa njom? Gde se to kupuje? To je isto kod mene. Isto? Isto to kod mene. Sve to što se kod mene vidjeli danas, to sve kod mene možda se nabavi. Znači onaj ko hoće i koji želi, on može dođe ovde i u kratkom periodu od sat, dva, da sve savlada. Pa obično dva sata. Da, kao trening neki. Neki trening i posle se čujemo. Ja imam po 50-60 poziva u toku dana, obično ljudi pitaju. Ljudi obično i pitaju ono što ne bi trebali da pitaju, ali šta ćemo takvi su ljudi. Ja se na to ne ljutim. Naravno. M tehnologija. Čudo iz Rusije za savršenu organsku baštu i zdravlje. Košnice Anastasija za proizvodnju najboljeg prirodnog meda. www.pokretisvetlo.com. Ne brišemo se sa 100 evra, nego evo domaćica da nam je donela, a pošto se štampa evro u Evropskoj centralnoj banci, znači ubacili su 867 miliona su ubacili pre mesec dana i to nije dovoljno, sad će jedno 1867 milijardi evra su ubacili pre 10 dana. Amerikanci su ubacili 1900 milijardi, sada traži Biden da se ubaci 3000 milijardi za obrazovanje i 4 do 7000 milijardi dolara za infrastrukturu. Štampa se evro. Evo i mi smo dobili da se obrišemo, vrlo brzo će doći do toga da će se ovakvim bezvrednim papirima brisati i zbog toga, evo, u završnici, Jovane, tebi puno hvala. Šta smo naučili iz ovoga? Znači, evo čovek koji može da pomogne svima koji hoće da se vrate, za vas koji ste zaštitari, evo vam mogućnosti da sarađujete, a za vas koji nas gledate u rasejanju, vraćajte se, jer 10 godina će ovo da ovako muče nas i ovo je jedna od načina da se vratimo potpuno ekološkom načinu proizvodnje. Da ko zna da proizvodi hranu, taj će da preživi. Opstaće taj. To nije nikakva pamet naša,
nego hiljadama godina je to. I kad se kaže šta je kapital, kapital je čovek, zemlja, radne navike, sve ono što smo zaboravili i otuda, evo, ja se Jovanu još jednom zahvaljujem, a za sve vas pozdrav iz Barande, ko je zainteresovan može da nas kontaktira, mi ćemo spojiti sa Jovanom, znači ovo je u plitkom kopanju dobijanja organske hrane. Kad kažu proizvodit ćemo organsku hranu da bi izvozili, mi treba da proizvodimo organsku hranu da mi jedemo, naše deca da jedu, naši unuci, a ono što ostane onda da izvozimo. Gledajte TV Svetlo, idemo na teren i gostujemo kod onih ljudi koji su nešto uradili u životu. Prijatno.